Ono što je meni zanimljivo, to je da bi, recimo, čitav jedan život nečiji mogli da u stvari pogledamo kao jednu mrežu, odnosno jednu seriju odluka koje su ljudi doneli u svom životu i u stvari napravimo jednu mrežu da vidimo kako se neko, zahvaljujući svojim odlukama, jel te kretao. Meni se čini da je jedna od možda najvažnijih odluka upravo ta šta studirati, čime se baviti. Jer, naravno, ima puno životnih odluka, ne znam, zaposliti se, oženiti se, udati se, kupiti ovo, kupiti ono i tako dalje, jel te? Ali ovo je neka lična odluka. Kao ja sad prvi put za sebe odlučujem da ću baš time da se bavim i zato ću upisati taj fakultet. Što je šira priča ili što više ima mogućnosti unutar tog prostora fakulteta, ja mislim da je bolje. I da je zapravo ključno za moju odluku upravo ta širina. Šta ću tamo proći, s kim ću se naći, s kim ću dogovarati, koji su profesori, koje su kolege i najzad koju ću mrežu kad izađem poneti sa sobom. Tako da je u toj nekoj zanimljivoj karti života, jel te, napravljenoj od odluka, zapravo ta odluka možda najzanimljivija ili, ako hoćete, najpresudnija.